Nemoj da brneš šaru. Jel ima šaru? Ima mućak. Ima nešto sitno. Mašina za hronometar. Ne znam ko će ovo da vozi. Ne, vrabac. Ko će da vozi vrabac. Ko će da vozi Kiki. Kolnađo, što bi rekli pojedini. Garmin, meri koliko juri, tu je negdje i magnet. Tele. Rabac nema ovdje ništa. Sad će Boban da ga namesti. A treba mu nastavak, a? Treba. A si se namazao si već? Jes. Koji je to tabular? Ovo je Tufo tabular, posebna vrsta. Nisu mogli da smisle neki duži ventil, a? Daj Burgiju, proširimo tu rupu. Teško je se nabaviti ovako široku Burgiju, a kamoli dugačak ventil. Evo istina. Istina. Evo ga. To je to. Sad je čučnulo. Kako si rekao, tabular? Šta je ovo? Tufo. Tufo. Da. Tartufo. Zvuči Pravi. šašavo, ali dobro drži u krivinama. Pravi se od tartufa. Tufangle. Od tufahija. Jel tesan? Tesan. Dobro ti ide. Ajde. Ajde, ajde. Evo ja ću ti pomognem, skinut ću ti karton. A nema krivine sutra. Nije ovaj tabular samo za sutrašnji trk. A. Da čekaj sljedeću trku. Koga ne nabuše tamo na onom Beranovcu. I jeste. Punom trnja. Ko čisti ono samo automobili i biciklisti. 100 kola trnja i 300 kila granja. I hrapav asfalt. Šamirno po putu. I to je to. To je to. Durejs i Tufo. To se slaže. Dva verna druga. Kako je leglo, ko kec na 11. I sad pumpanje. Dopumpavanje blago, istina. Ekskluzivno, za bici svet. Boban pumpa gumu. Da nema neki bubac. Sve se poneguriše. U roku odmah. Šta je iskustvo? Čekaj da im šare. Nema tu ništa. Šare vrhunski. Šare, šano. Koliko ima? Jel to onaj od 300 grama? Kako je lako. Zlo. Zlo i to je to. Namještena guma, spremni hronometraši. Biciklisti već spavaju, 6 popodne. Zagrijani. Da. Jesu otišli, nisu? Neki na odmaranje, neki na masažu. Mahni ovdje za bici svet. Pozdrav.